Pozdrav moji dragi kockari, dobrodošli u još jedan video gde otvaramo kutije od $250 na Hellcase. Pogledao sam kutiju, nema nešto previše skinova, ali zato ima mnogo dobrih skinova i nadam se da će nešto da nas počasti, jer ne bi bilo loše, prošli put smo otvarali i dobili smo jedva nešto dobro, tako da se danas nadam da će da bude nešto mnogo jače. Vi ukoliko želite da probate isto ovo na Hellcase, imate promo kod u opisu ovog klipa, možete da kliknete, imate 70 centi i 10% depozit bonusa uz bonus kod REMA ili uđite na sajt, jednostavno sign intro Steam, imate promo kod gorem desnom uglu, samo ukucate REMA, apply i dobijete 70 centi i 10% depozit bonusa. Tako da kao što sam rekao, plan je da otvorimo 10 kutija od $250, što je $2,500, tako da se nadam da će nešto da nas ispoštuje ili barem da nam vrati pare, jer ovo je boga mi velika investicija, a ako se ne dobije ništa, onda brate malo bi bio problem, razumete, mislim ne može ovo da ide za uvek ovako vrm vrm vrm. Neću previše da dužim, nego ću odmah da upadnem na sajt, vi znate sve, sve sam vam rekao. Lajkujte, subscribeujte se, suportujte kanal, meni puno znači da mogu ovo da radim kao što znate. Ukoliko ne znate, na svakom live-u dajem skinove, na 200 lajkova, na svaki live koji dođe mi dajemo neki skin od $5 do $10, čisto da, eto, vratim tu podršku nazad vama. A ja neću mnogo da dužim, ja već sam to rekao, nego ćemo obraćo da krenemo malo da bum bum bum. Znači, Hard Luxury CS2 case by Hellcase, eto ovde možete da ukucate promo kod REMA. Kako kucam na novoj tastaturi, idete apply i lagani ste, tako da pokušajte da, mislim ukoliko želite možete da pokušate da vidite šta možete da dobijete, a evo šta možemo mi da dobijemo iz ove kutije. Boga mi, dosta dobro, Meduza, Gamma Doppler, Classic Knife Fade, Marble Fade, Ultraviolet, Autotronic, Vulcan, Print Stream. Znači, dosta, dosta dobrih ovako skinova i ima naravno loših, ovo je oko 100 evra ako se ne varam, tako da nije baš idealno, simovi je oko 150, tako da može da nas izbuši, ali se nadam iskreno da neće, tako da neću da dužim previše, moramo da se spremimo, imamo $2,700, ali boga mi, može ovo da bude i tekako teško. Ajmo, otvaramo prvu kutiju. Prva kutija kaže Asimov. Asimov već ima Mave 5, tako da mi ne treba. Ali ostavit ćemo ga tu, nikad ne znaš. Velvorn, ja mislim da imam isto Velvorn. $120, nije idealno, nije idealno. Već smo u minusu $130, već kreće nizbrdo, ali idemo dalje da vidimo, možda nas ispoštuje nešto. Nešto ispoštovat će nas opet Asimov. Možda field tested ovog puta? Ne, Velvorn, dva puta za redom, sad smo već u velikom gubitku, ali nastavljamo dalje borbu. Case Hardened Kalaš, možda bude dobro, možda bude dobro, mogla i Meduza do duše, ali $335, maa, sine, maa, prelepo, mislim i dalje se nismo povodili, ali ako ništa drugo, Case Hardened je pao, ljudi moji, idemo dalje, mogla je možda da daj Meduzu, Meduza bi bila bolesna. Vulkan, Battle Scarred Vulkan, pretpostavljam da nije više od 150, tako da, čak je $100. Ovo je još gore od Asimova, braćo, šta se ovo dešava, ali nema veze, idemo dalje, nema predaje sa, prvi put da vidim nož Twilight Galaxy, ovo kapiram da je užas, tako da nemamo šta da očekujemo ovde. Možda i nije toliki užas, zapravo ovaj Glock košta $212, jel možete da verujete vi to? Jel možete vi u ovo da verujete, pitam ja vas, ali dobro. 212 i dalje nije baš idealno, još malo nam je ostalo, prolaze neki noži, opet Case Hardened Kalaš, opet je to nekih $350, ali i dalje nije dovoljno, ipak ne, Factory New Star Trek $1,100, pa, idemo bre druže, bravo, izvinjam se za ovaj ispad, ali Znam da sam malo, ali brate mili, moram da se radujem na $1,180, ljudi, to je bomba! Bomba! To mi se baš sviđa, znači ovo mi je kidalica što smo dobili, kidalica! Idemo dalje,
da li možemo da vidimo da dobijemo još neki jak skin, mada s obzirom da nam je to dalo, mislim da će sad bušenje do samo kraja da bude, ali nema veze, nema veze, neka bude bušenje. Valvorn, dobili smo skin od 1180 dolara iz kutije koja košta 250. Idemo, da, sad je Bloodsport, ovaj kalaš trenutno koristim, izvadio sam ga sa Hellcase-a, tako da, sviđa mi se, iskreno, sviđa mi se, minimal wear, ja mislim da imam field tested, nisam siguran, ali idemo, nož neki da padne, oni tađi, AVP, Battle Scar, mislim da on nije nešto skup, tako da, bit će to 210 dolara i još jedna kutija, 10, ajde, sad nas ispoštuj nešto da nam daj, bolesno, dobro. Bolesno dobro, neki M9, Bayonet Fade, Classic Fade, nešta, Bloodsport. I da vidimo koliko smo para zaradili, baš me zanima da li nam je vratilo pare barem. Ali onaj skin nas je povadio dosta. Kaže 2700, okej, okay, čak smo u plusu. Imao sam 2700 dolara, svako imamo još 250 ovde i ovo, iskreno, plus 200 dolara od 10 kutija. Očekivao sam možda da bude malo jače, ali ipak ništa od toga, svakako je dobro prošlo, moram da priznam. Ovo mi je jedan od najskupljih skinova koji sam izvadio sa sajta, ovo su mi bile najskuplje, ovo je minimal wear rukavice, bolest. Ali, eto, uspeli smo, pokušajte vi da vidite, naravno ukoliko imate ispod 18 godina, nemojte da se kockate, ljubi vas brat. Možete da pokušate uz promo kod da otvorite neku kutiju, ja bih preporučio neki case battle. Napravite case battle sa nekim kutijama od 20, 30 cent ili 70. Imate veće šanse da dobijete bolje skinove, tako da pokušajte i vidite da li vam odgovara, da li vam ne odgovara. Ali ja ću ovaj video završiti ovde, tako da hvala vam puno što ste gledali, hvala vam puno što pratite kocku. Znam da ono, nema nešto previše pregleda, ali nisu monetizovani ovi klipovi, samo su ono izbačeni, čisto da vidite kako sve funkcioniše, da se naviknete na sajtu koliko želite. Dosta ljudi mi se javilo na Instagramu, rekli su mi da su dobili ozbiljne skinove, tako da pokušajte vi, nemate šta da izgubite uz promo kod. Naravno, ukoliko ne želite, ne morate da depozitujete novac, nego samo da vidite kako sve funkcioniše. Ja se odjavljujem za sada, uživajte mi, nastavite gledati moje nastavlje, da nastavite samo na dodavu tragovi, a mi se vidimo u nekom sledećem videu. Ciao!